Dobar dan, dragi gosti. Da bih rekao, nije došlo u kin, kako kome, jel? Ali nama je dobar, ipak. Danas se nalazimo kod mene kući. Naš neumorni Jovica Petković još uvek svira. Rekao sam, on će svirati. Još decenijama i vekovima posle nas. Ne baš lično, ali njegova dela ostaju. Nikad se to neće izbrisati, budite uvereni. Jedino ako bude nešto sa ovom zemljivom kuglom, pa svi odemo u prah. Sedimo, eto je drugi dan ovog švedskog Božića, ne radi se ovdje u Švedskoj. I eto, napravili smo opet jedno malo po selo, kako bi to naš Jovica rekao, Teferić. Mi smo jučer i prekjučer, Boga mi ovdje snimali i svirali i ne znamo ni sami šta smo svirali i šta smo snimali. Uglavnom bio drugačak program. I nastavit ćemo ga. Rekao sam da za muziku, za njegovu muziku koju je on izmislio i koju je on napisao, Verujem da nema ograničenih sati gdje bi se reklo, e, do ovde, toliko je, 10-20 sati što naš Jovica svira. Zaista, ni on sam ne znam koliko bi to sati sve svega bilo. Pa da idemo danas u kome došli, moj komšija Mida, Đorđević Milorad, mada on nikakve veze nema sa imenom ove Jovičine harmonike Đorđević, to je samo jedno prezime, to je jedan čuveni majstor u Jugoslaviji koji je napravio harmoniku, ručni rad po posebnoj narudžbini našeg čuvenog harmonikaša. Do Mide je njegova supruga Olga, zatim Zvonko Denin Simčević i najmlađi i najstariji, da kažemo jedinac, i onda Dena, takozvani Miladin, ja ga zovem Miladin, mada imamo pravo ime Radenko, zatim njegova supruga, evo vidite je, Slobodanka, to je Olgina sestra, inače za one koji ne poznaju ovu sredinu našu. Onda ovdje imamo našeg majstora, vi ga svi znate, neću da ga predstavim, neću ću samo Petkoviće, vi znate ko je to. Onda sam ja, jel, da ne pričam o sebi, jel. Ni zbog mene, ni zbog koregradim samog sebi slavim. Ovdje do mene moja supraga, jedna moja starija čerka, Vela, ona je zauzeta čaška nokti. A sa one strane kamere je Danijela,
ona će se javiti na kraju. Zamolit ćemo našeg majstra Gjocu. Ovo našoj prijatnoj atmosferi. I priča jedan vic, nemojte misliti, ovo nije čarobni šešir. Ovo je običan šešir koji može, recimo, evo, kada ga stavi čovjek na glavu, možete stavi jednog intelektualca, može seljaka, može ciganina, pa na neki način, može to i neka čarobnost u njemu, ja ne znam, vidim dva konca ovde. Stavit ćemo našem majsteru na glavu ovaj šešir, jer sa njim bolje priča, budite uvereni. Da nam priča nekoliko romanskih viceva. Ajde, majstere. Da u tati mrtva kaku mi ličiš na drago ciljina sa ubiljci smrta. Ali možemo mi da te ne smijemo. Ušao ciljan u jedno dvorište i brao šlije. Izađe iz šljivika i primeti ga medicinar da se sam naduo. Trpao šljive i u gaće i u nedra i... Razumiješ, počeo šljive i kroz šlic na mi spade. Kad vidi ovaj medicinar, razumiješ da mi spade šljivom za njim. Ovaj cigan mi počne da beži i uz jedno veliko brdo izvadi revolver Remilisan i kaže stani cigan, ja će pucam. Cigan mi se okrene. Pa što ti ne staneš, ti bi niko ne guli majku ti bi. Ja sad moram da ispričam, aj kad ovo pričam, da ispričam još jedan, ovo nije nic. Stigo sam ja u Smederevo kod mene i otišao cigansku malu. I sad oni moji cigani me videli i... Nije li kada si došao iz Sarajeva? On mi rekao... Evo sad, rekao mala prednja. Čije mi je miluzina? Rekao moja. Molite briga, živiš kao car, nema da se trza sve, molite briga. Pa rekao, eto šta ću. Lepo mi je tamo. Nije li kaže, što nas ne vodi da snimim jednu šper ploču i mi sa tebi. Samo sa Sarajevci snimaš šper ploče. Pa kaže, ne znate vi note. Pa samo motke treba da sviraš, motkalo, pa i ti nisi znao motkalo da sviraš, nego te Sarajevci naučili. A šta sada da sviramo mi? I po sluk treba da sviraš i ti, samo motke sviraš. Pa rekao, eto, ja bi vam napisao neki aranžman da svirate kad ne znate note. Pa kad slušaj, nemo da se ti zemzici sa nas, kad ti udari oni žuti kartoni i crnini, ima da se vrneš kod nas da sviramo sa svade, ali redi ga što ti te primimo više. E sad još da ispričam za nekog Nikolu, on je prvi kupio televizor u Smederevu od naših cigana i kad sam ja došao da se poznajem sa njim, ovaj drugi Gega, koji ga je tužio u sup, kaže mini, zna da ovaj Zubatilo kupio televizor u Bimu. Rekao je. Čuo sam. Pa pet banki naplaćuje za naci cigana, ja sam ga tužio u supra, zumiš ti sad vrata otvorena, ne smijete za tarabi ništa više, kaže se i gledao ovo fajkaš. I ne mogu ga kaže, to će više da nas istere napolje. Ono ga sudi za prekršaj, kaže, ne se znam zato i sad mora otvori vrata da mi se cigani gleda. Jamaj. Šta sad ispričam još? Ona je iz Panjica, kada nam zvonio u 3 sata noću. Jedan moj iz Osipalnice, znate Osipalnica kod Smedreva. Ja svirao sam sa njim, godinama sam svirao za vreme okupacije, onako još kad sam bio manji. I on čuo da sam ja u Sarajevu, da živim sve i normalna stvar, došao kod mene. Imam jedan stan u zajednici, jedan gospod ima dve sobe, a imam sobe u kuhinu. Kad neko pola tri zvoni, ja sad otvorim vrata. Kad vidim njega, on uzeo frak, onaj dirigentski frak, kaput, i neke žute pantalone, i neke crveni kao biski šešir meto. Kad se ja vidio, se uplaši, zamisli kako sam ga radio. Frak, onaj dirigenti što diriguje. I ja otvorio vrata, kao on kaže, i našao sam tu, tate, jer si mi to da pobigniš od mene. Kad ja pogledam taj mandolicu Sipanica, rekao, pa kada si ti došao? Ma sad sam, kaže, došao. Kako si? U njem kamionu, niko uopće, kaže, dotrujem, pa ja. Ja vidim, on smrdi sve, ono, sa ocama, tamo nekim. Rekao, dobro, ajde, uđi unutra. Ba, šta si ne mrtio ti, šta ti, ako si ovdje sa Petković, ti si za mene isti bio neko, smo svi radi slabe. Šta se pravi šaša? Ja kažem, rekao, tišina od naša ovdje. Pa traž, nema da se čuje. Ja, sad vidim, dere sebe, šta će, što ja sam i lepše, on sve više dere će prebudim i sve. Uđem unutra.
Šta si rekao ti došao? Pa za validu da vidi za meni, za validu. Znači, ne mogu mi kopčom šta je valida. On za invalidu neko, on bio ovdje u Bosni, znaš ono, 45. na frontu, a ranije mi da mi ja to, ko što imam veze znam. Da. I ako se ukopčam, vidim šta je to. I sad, ja mu kažem, je li, rekao, se vukao taj frak, rekao, vidi ove dugački rukavi, to, a on zabrnao frako, znaš, kad zabrnaš rukav, ono, bela postana, ono. Rekao, to rekao, kako te vedem sutra u radiju stanje se ti vidio? Rekao, što ovo nisi skrapao? Ma džet mi be, kaže, ma džet mi be, kaže, ma džet mi, pa će kaže, ma džet mi. Dobro, majstre, sad ću da prođemo na ozbiljnu temu, da nam nešto osviraš. Ja sam pokvario u kosu, 16 dlaku, 17 gleda. Nemam češalj, pljun jeta. Ono ništa, ja pljunim to. Da, isto ko Himzo. To štirim se ja češka. Isto ko Himzo kad je dolazio jednom ustokom. Šta ćeš ti svira nešto? Sviraj, majstre, po vašoj želji. Iz Njemačke, eno ga tamo, pa je ovaj pomešao brzine, ne mislim na menjaču, nego u glavi, pa je morao da bije dupli put,
Kaže mi da ko nema glavu ima u nogama, a ja kažem ko nema glavu ima u rezervuaru. On je sa kolima putovao. On mi je donio jedan poklon, jedan muški sprej. A Mida mi je donio jednu rolnu toalet papir. Kaže ja to kupujem za pare, pa on eto veli da se ne potrošim. Ne znam, nije sam kod kuće, kod njega, rekao, gdje je Mida, kaže, u klozet je. Pa čeka, rekao, što mu ne servirate na stalo, nego ti čovjek u nuždi. I nisam shvatio, ali on u klozet više drži nuždu. Pa, ozbiljno, ozbiljno, da ti pričam. To su Ficovi iz Staroštilje. Dobro, majstore, ja ću da ga... Stajan Roštilja, ti samo udari zapršku, tako dopuni kako treba i da bude što mrsnije i smešnije. Ajde jedno mrsno kolo udari pa da ga bolezi. Zdravimo za sve ljude na svetu, pa i za nas cigane malo. Pijeni majstore, na zdravi majstore. Pun, niki se ne javlja. Znaš šta kažu kod nas majstore, nemoj da se upiješ, da ti ne vati srce na krap. Jo, Gego, nemo da se ustati, Rosno, sad ću da se ubijem odmah. Mnogo dobra kija. Dobra kija. Dobro, majstore, idemo dalje, idemo dalje, tehnička greška ispala. Miladine, ti voziš, ti ne piješ, mi da dobro, on, da ne kažemo da greša dok je trezan, ne smije ni da pije. E tako mi da? Važi. Važi. Ovo je naš Dena, bi htio nešto da mu se svira. Nešto onako skromno. Ne znam Deno, to je isto. Svira nešto od sedaha recimo.
Prenositi na naše mlađe, naša mlađe pokolenja, sinove, ćerke, unuke, para unučad i tako dalje, tako dalje. Da im stavimo na znanju da si ti rodom iz Smedereva, a svoju si muzičku karijeru ostvario zapravo u Sarajevo, tako? A hoće da nam kažeš nekoliko reči, ukraće, naravno, ja znam da je to isto dugačka priča, ukratko nešto o tim da se daš njim ovako uspesima i tako. Thank you.
Mače nam malo dalo tempo raspoloženja. Ajde majstere, gde smo stavili nubeš? Už nije mor bio, da. Ajde, šta se misliš? Ali ti prvi put da se veš pred kameru. Pa si pusio? Pa radi, ajde. Ozmano? Pa radi! Thank you.
Majstore, zašto si me oduševio? Ne mogu da zaboravim kada si mi vas ubio. Ajde, majstore. Šutni, bolju. Kažu kad umreš, nema ni tako. Pa mi nije zbog mene, ni meni zbog pored radi samog sebu, tati je mur patku. Ovo je državno, ko sam bio, nisam pametno bio. Ajde, još jednom hvala. Nešto, majte, nešto još njim mora. Thank you.